U prisustvu ministra policije Nebojše Stefanovića i ministra zdravlja Zlatibora Lončara, na tentu A spaljeno je više od 500 kg narkotika. Ministar Stefanović je istakao da će se praksa spaljivanja narkotika nastaviti u narednom periodu još češće, podsjetivši da je slična akcija organizovana samo jednom u poslednjih 15 godina. Spaljivanje narkotika obavljeno je pod nadzorom Ministarstva unutrašnjih poslova. Danas će biti spaljeno 565 kg droge za koje su izdati nalozi viših sudova u Nišu i Kraljevu i gde postoje izvršne presude u slučajima njihove zaplene. Deo te količine čak čeka na uništavanje od 1995. godine. Biće spaljene heroin, marihuana, hašiš i semenke kanabisa, a ukupna ulična vrednost narkotika koji se danas spaljuje negde oko milijardu dinara i nešto više od 8,5 miliona evra. Mi ćemo se truditi naravno da i u budućnosti veoma transparentno pred vas izlazimo s ovim podacima, da spaljujemo sve količine droge, a naravno da će posvećenost države i ministarstva unutrašnjih poslova u borbi protiv narkodilera biti neuporedivo veće nego u nekim prošlim vremenima. Mislim da dovoljno transparentno govore i povećane količine zaplene u poslednjih 6 meseci, naročito heroina koji stvara ogromnu opasnost i po našu decu i po druge građane Srbije. Na konferenciji za novinare koja je održana na tentu A, ministar Lončar je izneo podatak da je čak 8% dece mlađe od 16 godina u Srbiji probalo neki oblik narkotika. Mislim da su to zabrinjavajuće stvari i mi moramo da uradimo sve što je do nas da se ti pokazatelji promene. Mi u Ministarstvu zdravlja ne vidimo ni jedan jedini razlog da tolika droga stoji po nekim fiokama, po nekim sefovima, a da su ispunjeni svi uslovi da ona bude uništena. Mi ćemo nastaviti dalje da insistiramo da uz transparentnost i ovu proceduru koja je sprovedena, da ovo ne bude sad, pa ne znam kada, ako to može da bude i na mesečnom nivou, ali jednostavno, ako neka droga stoji u nekom sefu ili bilo gde, to budi sumnju zašto to stoji, a to treba da se uništi. Mislim da mi nemamo razloga za to i da se svi slažemo da taj problem mora da se reši i to je jednostavno zbog nas samih. I uveravam vas da ćemo nastaviti i gledati da to bude još transparentnije, još bolje što je god moguće. Droga je spaljena u specijalnim kotlovima uz strogo poštovanje svih ekoloških standarda.